Pa da ne znaš šta ću s njom. Zdravo mame, zdravo tate, bake, već ste u skreći za škole, niste došli ste na moj sud. Šta svaki pevač radi pred koncertom sa mnom? Jer hoćete zajedno sa mnom? Evo, ovdje se vidi da ste doručkovani. Ja. U stvari ne može da počne. Pa ništa da je okrenem. Upisano ti ja. Dobro. Ajde dođi ovdje u Božidar. Hoćeš li ćeš da me gnjaviš? Da dođeš? Zdravo. Moja ljubav sva. Zašto sam te zvao? Ne mogu da pogađam, nemam vremena. Ajde pogađam. Da, ali ja moram da ponovim sva slova i sve. Da ti skuvam ručak. Mašo. Da ti sredim, Mašo ima malu publiku. Ajde, zvoli. Ajde. Azbuku. Da, azbuku pa... Da će upahat za čačaša. To je rep azbuka. Raši šta radiš?